Možemo malo da protrljamo dlanove, da pokrenemo energiju. Ajmo. Da osetimo da gori. Osjećaj kao da dišemo kroz grlo. I možemo polako da uz naredni izdah privedemo vežbu kraju. Pa evo kad se ovako previše smiriš, kako te posle neko izvede iz takve? Gledajte nas u Izzuvanj sa Irenom. Kakvo divno društvo danas kod mene u gostima. Odjednom tišina, mir, Nera u školi, Koca u vrtiću. A vas tri, tako ste mi neki mir donele ovde. Stvarno? Stvarno. Radujem se našem druženju današnjem, jer znam da ću mnogo što naučiti. Današnja tema našeg razgovora je kako mi taj stres da otresemo od nas. Kako u današnje vreme, kada smo svi pod stresom, i deca, i roditelji, da ustanemo ujutru i da budemo svi nasmejani, mirni. Tražiš odgovor od mene? Tražim odgovor i savet i da odmah profunkcioniše. Dobro, odmah da ti kažem to ne može. Znači, zanimljivo mi je što bi ljudi hteli sve sad i odmah. I ono što zapravo je stalno kao papagaj ponavljam, da bi nešto imalo efekat, potrebna je rutina. Rutina je nešto što se gradi, za što je potrebno vreme. Ali naravno, dobro je da bar krenemo od nečega malim koracima. Malim koracima. Kažem, dovoljno je 15 minuta tokom dana da izdvojiš vreme za sebe, da se centriraš, da se umiriš, samo da se posvetiš, samo da pratiš svoj dah. 15 minuta svakoga dana i za mjesec dana ćeš vidjeti veliku promenu. Znaš šta, mnogi će sad kad nas posmatraju da kaže da pričate o jogi. To je danas postalo pomodarstvo. Sve danas mame po Beogradu idu na jogu, upražnjavaju ovo, idu na ovo. A u stvari, za jogu prvi put čuješ, moram ti priznati iz svog iskustva, kad te zabole leđa ili glava ili vrat i onda ti kažu joga ti je odlična za to. Tako sam ja krenula na jogu. Pa baš sam to htjela da ti kažem, ja stalno molim ljude, dolazite mi na časove kada je sve savršeno. Eto. Jer se mi pripremamo vežbajući, radići tehnike disanja, mi se pripremamo za taj period. Život ima, jel tako, svoje amplitude i to je potpuno normalno. Ali kada dođe ta amplituda, mi ćemo znati kako da je iznesemo bez nepotrebnih tenzija i jednostavno, kažem, nažalost i dalje se ljudi najčešće javljaju kada ih nešto muči, kada ih nešto boli. Kao kod doktora. Kao kod doktora, da. Ali i to se menja polako. Naravno, tu smo da edukujemo da je joga što bi trebalo da radimo. Generalno da se bavimo našim telom i duhom kako bismo održali, očuvali zdravlje, a ne kako bismo lečili, odnosno reagovali kad već nastane problem. Šta mi mame možemo da radimo sa svojom decom, da zajedno, što bi rekli, upražnjavamo jogu, zajedno provodimo vreme sa decom, naravno provodimo i u parku i na raznim zajedničkim aktivnostima, ali evo ide zima i mogli bismo sada da zajedno vreme provodimo i kod kuća da nam bude zanimljivo. Pa ja sam uvek za to posvećivanje pažnje, samo provođenje vremena sa detetom, svesno provođenje vremena kada mi sedimo i kada komuniciramo, kada se gledamo u oči, kada smo tu prisutni, je već zaista mnogo. Svi smo prosto u tempu života nekad protrčimo kroz kuću. Tako da za početak to svesno provođenje vremena sa detetom. Uveli smo pre možda 2 godine pravilo da kada mi se Mija ili Vanja obrate, da se bacaju svi elektronski uređaji, svi kompjuteri i sav posao i pogled je kao da treba da čujem najdivniju stvar koju čekam godinama. Znači, to je pažnja i to je posvećenost. Aha, gledanje u oči. Upravo to. Znači, tu smo za početak. To je prva stvar. Dalje, ne mogu više držim oko noge. Nije mi dobro. Nekad da promenim. Dobro. Opusti se. Druga stvar, ako želimo da napravimo par jogičkih koraka sa našom decom,
To možemo raditi kroz igru i to opet može biti od nekog najranijeg doba, od momenta kada dete već može da komunicira. To može biti, podsjeti me, ti si bliže godinu i po dve, već dete, jel tako, može da sarađuje. Da uzmemo, na primjer, jedan zamišljeni balon. Hoćemo da uradimo sad odmah? Ajmo. Hoćemo? Ajde. Zatvorimo oči, poravnamo leđa. Pogledaj koji balon, koje boje je tvoj balon. Ajde, svako nek mi kaže koje boje. Crvena. Narančasta. Plava. Bela. Ajmo sad taj balon lepo da stavimo u stomak. Polako. Stavimo ga u stomak i stavimo dlanove na stomak da ostanemo blizu našem balonu. Jesmo li? Da. Jesmo li smestile balon? Da. Ajmo sada sa jednim produženim izdahom na nos da sabijemo taj balon u stomaku, da bude mali, da skroz uvučemo stomak sa narednim udahom. Širim balon, punim balon, da poraste balon. Ajde, Irena, 4. mesec trudnoće. Moj balon ostao kod mene u stomaku. Ajde da nastavimo. Izdah, balon je mali. Udah, punim balon vazduhom. Poraste velik. I radit će svako sopstvenim ritmom. Sve vreme posmatramo taj naš lep balon. Dobro, i ovo je za? I ovo je vežba dijafragmalnog disanja. Dovoljno je da, ajde, ako radimo sa decom, koliko dete ima pažnju, prosto ne treba ništa forsirati. Ali eto, uvodimo polako, se upoznajemo sa tehnikom disanja. Ili, na primjer, kažete detetu da vidimo kako zuji pčelica. Pa uradimo tehniku disanja koja se zove bramari. Bramari je vrsta crne pčele u Indiji. I proizvodimo zvuk M, znači ne om, nego M, ili u desnom uhu, ili u sredini glave, ili u gornjem delu potiljka. Dobro. Dakle, sednemo u udoban položaj, zatvorit ćemo resicu uha, blago, nema potrebe mnogo da pritiskamo, zatvorimo oči, ide udah i izgovaramo M uz izdah. Udah. Ovo je tehnika disanja koja, verovatno si primetila već posle 3 udaha, jako brzo umiruje. Kada dođete uveče kući umorni, premoreni, a mozak vam radi 100 na sat, previše dešavanja, previše, 15 udaha i izdaha i spavate kao beba. Tako da ima zaista puno nekih zanimljivih tehnika. Evo recimo neka, izvini što te prekidam, neka zanimljiva tehnika kad svi skaču po sobi, svako nešto radi, a da ti možeš da se isključiš. Dobro. Slušalice. Neko radi slušalice. Odmah da ti kažem. Da možeš da budeš sam sa sobom, iako je soba puna ljudi. Da. Pa jasno mi je potpuno, mi kao mame, to je naša svakodnevnica. Ali ono što je važno da ako ti odradiš tvoj ritual na početku dana ili već kad imaš prostora, ti ćeš mnogo lakše podneti tu buku. To je poenta. Naravno da svima nama, ja sam prva pribegavala slušalicama, želim sada 10 minuta tišine, ne mogu da slušam vrisku i dreku i okej. U redu je prosto, mislim i to je potpuno u redu da nam nešto smeta. Ne treba sad da mislimo da sad kao vežemo jogu pa sad smo na nekom 7. Ne, ono što radimo vežbajući jogu jeste da pojačavamo naša čula, pojačavamo osetljivost. Naučimo da osluškujemo telo, da osluškujemo sebe i naravno okolinu. Ne znači da se sad mi postajemo isečeni za ceo svet. Tako da ono što je važno jeste osluškivanje. Znači da će nam problemi biti manji. Problemi će biti isti, ali ćemo drugačije prilaziti njima. Naučit ćemo upravo tako. Ono što je važan proces koji se dešava, da naučimo da odgovorimo na reakciju, posebno izazovnu reakciju, a ne da reagujemo. Koliko je joga bitna i korisna za decu? Pa moram odmah da te razočaram.
Ja ne volim nešto sada forsiram, čak i Mija i Vanja, ja nikada njima nisam rekla ajde da vežbamo jogu, ajde da radimo ovo ili ono. Ali ono što je najbitnije jeste da mi zapravo svojim primerom dajemo primer deci. Deca ne uče kada im kažete uradi to i to, deca uče kada vide kako se vi ponašate i kako vi živite. Tako da ja nikad nisam forsirala, Mija se dugo bavila plesom, trenutno trenira atletiku, Vanja je imala svoje isto faze, trenutno je plivačica, pliva. Nikada ja nisam njih nešto, ajmo, morate da vežbate ovo ili ono. One su se same pridruživale kada vide da ja radim, kada im je nešto zabavno. One su se same pridruživale, same dođu, same odu i prosto tu ne treba praviti nekakvu tenziju. Ono što kažem da je najvažnije i uvek to ponavljam, to su nam još dok smo bile, i ti imaš malu decu, imaš bebu. Zadovoljna je srećna mama, zadovoljno je srećno dete. Prosto energija je nešto što se prenosi i nešto što... A gde mama nađe vremena da se sebi posveti? Kad kažem to je ono što je negde opet sve može kada se napravi dobar. Dakle, meni je potpuno u redu da žrtvujem pola sata mog vremena ujutru, jer znam koliko će mi tih pola sata doneti i koliko ću ja moći sa više energije, snage, bez tenzije. A sve stigneš? I da im spremiš doručak i da popiješ kafu i sve? Ne mogu da kažem da je kuća uvek cakom pakom sređena, ali mogu da kažem da su uvek svi srećni. Šta kažete? Kakav je ovaj mamin život jedne jogine? Kako to utiče na vas? Super? Što vam se tu dopada? Pa, dopada nam se što je ona smirena, što zna da reši neke situacije i tako. Zato sam ja zvala da me danas smiri, jer sam rešila da mi ova nedelja bude skroz smirena. Šta ti kažeš? Pa ja mislim da je sve super kod mame. To zato što je mama sad tu, zna. Jel viče mama nekad? Jel je izvedete nekada iz takta ili uhvati ono? Slobodno recite. Pa da, ponekad. Uspete da iznervirate? Baju? Da uzdrmate? Ponekad, ali malo ređe. Ređe. Šta je najviše iznervira? Pa kada nismo na vreme, kada se, na primjer, nešto zezamo, kada se tučemo i tako. Čitala sam na netu, postoji ovako jedan naslov, kaže joga može da spasi brak. Aha, stvarno? Da li je to moguće? Da li je to moguće? Pa, naravno da je sad ovako malo banalizovanje suvišno, ali svakako da je bilo koji rad na nama, jel tako, na koji god način da uzmeš da se baviš sobom, svakako da to ima uticaj na cijelo tvoje okruženje, počeš od one osnovne životne jedinice, od porodice, pa dalje, kolege. I verovatno je to nešto što i ti, poznajući te godinama, možeš da učiš, da jednostavno kako se ti razvijaš, menja se i tvoje okruženje. Tako je. Energija koju odašiljemo nam se i vraća, to već svi znamo. Tako da je to potpuno jedan prirodni proces. Ajmo još da se dobro osjećamo i da ovu našu lepu pozitivnu energiju prenesemo na sve.